Dragi gledalci, dobro večer i dobrodošli u vašu našu emisiju Medija Stres. Večeras imam čast da ugostim prijatelja koji će nam svašta toga lepo reći. Profesora, doktora Nenada Vunjaka, dekana Subočkog ekonomskog fakulteta. Gospodine Vunjak, dobro večer i dobrodošli na Jujek televiziju. Dobro večer i drago mi je da ste me pozvali da učestvujemo u ovoj izuzetno gledanoj emisiji. 55 godina ekonomskog fakulteta. Kažu da je u zadnje vreme, a i u svih ovih 55 godina puno toga lepo se dešavalo, širilo. I ekonomski fakultet ima rejting mnogo, mnogo šire nego što je sama Subac. Pa prepišite nam kako je bilo i šta je bilo na toj proslavi povodom 55 godina rođendan. Usput vam čestitam i rođendan. Hvala. Evo da kažem, prvo nije sve krenulo od nas i od ove ekipe. Znači ja sam 17. ekipa dekana ili 17. dekan koji vode ekonomski fakultet. Fakultet je osnovan 1960. 18. maja odlukom Narodne skupštine, upravo da bude fakultet u Subotici. Krenulo se s nekim profesorima iz Beograda, a onda postepeno je pravljen i kadar, naš domaći ovde kadar. Evo ja sam jedan od tog kadra, od tog produkta i mi smo povodom 55 godina htjeli to obeležimo kako valja, pa smo napravili jednu dobru monografiju gde smo opisali prethodni period i ovaj period sa što radimo, sa novim nastavnim planovima, sa profesorima. Pripreme su trajale par meseci. Odlučili smo da to bude u gradskoj većnici, jer Subotica ima šta da pokaže u gradskoj većnici. To je divan ambijent. Pozvali smo otprilike 30 ekonomskih fakulteta iz zemlje i jugoistočne Evrope, znači Srbije i jugoistočne Evrope, ravno iz 10 zemalja, sve ekonomski fakulteti iz bivših naših republika, ona Jugoslavija sa posljednjih država su ovde bili prisutni i Subotica je 20. kad su imali tu proslavu 55 godina bila stecište, ja bih kazao, ili sabirni centar za i bivšu Jugoslaviju i sve okolne zemlje koje graniče sa nama ili su u tom, ja kažem, širem okruženju. Bilo me drago da smo je mogli ugostiti, da smo to napravili kako valja. Sve je trajalo sat i po vremena, kao što vi to radite na televiziji. Mesecima pripreme, a sve za sat i po. I tako što je znalo gde ko sedi, u kojem redu, ko dobija nagradu. Ko je dobio nagradu nakon završetka, ajde kažem, te akademija koja je svečano prozvan i dobio nagradu i mogu da kažem da smo dobili pohvale. Televizija Most je snimala, vaša televizija je snimala, televizija Vojvodina je isto snimala neke određene kadrove i vjerojatno će to ući sa šire u etar. Ja mogu toliko da kažem da su bili novinari NIN-a i da u četvrtak izlazi reportaža na dve strane o našem fakultetu i o našoj Subotici. A vi inače na našem sajtu i Eko televizije možete pogledati uživo, kliknete tamo i lepo gledate se, podsjetite kako vam je bilo lepo 20. maja. Profesore, moramo priznati, a to činjenice govore, da je vaš fakultet izuzetno poštovan što se tiče ekonomije. Ono što meni jako bitno, roditelji imaju izuzetno poverenje u vaše kadru i vaš fakultet i zato je procenat upisa na vaš fakultet, mada kažu privatni imaju neku prednost, ali ipak 90% se upisuje u korist državnog fakulteta, sad govorimo o ekonomskom fakultetu. Pa zbog toga bi vas molio samo da mi kažete koji su akreditovani programi koji se nude studentima sada prilikom upisa, šta je to ono što ih očekuje za bolje sutra? Pa, vidite, ja bih samo jednu rečenicu pre toga kazao da mi pored Subotice imamo odelenje u Novom Sadu ili odelenje u Bujanovcu, o čemu možemo, ako treba i da pričamo. To ćemo posebno, da. Ali akreditovali smo 8 studijskih programa i pošto je prošlo 5 godina od prve akreditacije, dobili smo reakreditaciju prošle godine, znači to je studijski program Finansije, bankarstvo, osiguranje. Na njega se najviše upisuje studenta, zatim studijski program Marketing, pa studijski program Međunarodne evropske ekonomije i biznis, pa studijski program Trgovina, poslovna informatika, menadžment, agroekonomija, agrobiznis i evo to je i studijski program računovodstvo i revizija. To je ovako baš široko lepeza. To je na osnovnim studijama. Po završetku 4 godine
studenti stižu diplomu, diplomiranih ekonomiste, ali smo odmah napravili prohodnost i za petu godinu, isti ovi studijski program, a to je takozvani master program, master studij. Znači Bolonja i... Bolonja kompletna i nakon te pete godine dobiju diplomu master diplomiranih ekonomista i posle toga, da kažem, ukoliko žele da studiraju, imamo i doktorske studije koje traju 3 godine sa svojim studijskim programima. Suština je sljedeća, sve imamo akreditovano i imamo dozvole za rad. Čak i van sedišta fakulteta, znači Bujanovac, Novi Sad, dobili smo dozvole za rad od Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje i tehnološki razvoj. To dava po meni jednu sigurnost roditeljima da kad deca dobiju diplomu, da je ta diploma validna u našoj državi, a mi se trudimo i pokušavamo, evo, ne samo i zadnjih 5 godina, koliko ja vodim fakultet sa ekipom, nego i pre toga, svaki dekan je dao, ostavio nešto pozitivno u razvoju normalnog fakulteta, da podignemo diplomu na evropski nivo i jako smo blizu, da vam kažem, da završimo prvi kurs koji smo napravili sa Slovencima, to je logistika sistema ekonomije. Pune 2 godine smo podnosili dokumenta za akreditaciju, akreditovani u Beogradu i Ljubljani, nastavci idu u Novom Sadu. Mi imamo neki 20 studenta iz privrede koji studiraju. Cena školarine nije na budžetu, cela školarina za godinu dana je 2.000 evra, to je najniža cena u Evropskoj uniji. Delimo i prihodi, troškove, mi Slovenci. Po završetku tog master studija studenti će imati takozvanu jednu diplomu, double degree diplomu, znači diplomu s 4 pečata. Na istoj diplomi... Koje priznate u kompletnoj Evropskoj uniji. Tako je. Na istoj diplomi će biti pečat u našeg univerziteta u Novom Sadu i ekonomskog fakulteta u Subotici i s druge strane univerziteta u Mariboru ili univerze, kako oni kažu, u Mariboru i fakulteta za logistiku u Celju. Izlaskom te prve diplome, mi očekujemo da će biti u oktobru, mi ćemo je javno isto oglasiti, ulazimo u drugi krug i ja sad očekujem da ove naredne školske godine nam dolaze studenti iz Beograda, Niša, u Novi Sad i da studiraju po tom programu, jer sa tom diplomom, pošto je ona kako valja akreditovana, Znači, nema nostrifikacije. Nema nostrifikacije, a Slovenci od svih svojih studijskih programa u Celju, odnosno u Mariboru, jedan od tih u Celju je koji je direktno priznat Evropskoj uniji. Kao da je neko završio u Nemačkoj, u Austriji, u Češkoj ili nekoj drugoj evropskoj zemlji. To, moram da kažem, možda to i vas malo hvalimo, nema niko u Srbiji. Imamo jedino mi u Subotici kao fakultet, a nastavu smo u ovoj školskoj godini stavili da se odbija na odelenju u Novom Sadu i da kažem još jednu stvar, mi imamo 3 videokonferencije, što nema i drugi fakulteti, jedna je u Subotici, 2 smo dobili od Švajcarske ambasade, jednu u Bujanovcu, jednu u Novom Sadu. Slovenci imaju videokonferenciju, mi možda organizujemo konsultacije da studenti sede na 3. spratu i na 2. spratu u Subotici i Novom Sadu, a da profesor sedi u Celju ili Mariboru i da imaju i obrnutu konsultaciju jedni sa drugima. To je, mislim, već jedan veliki napredak, ali sve ovo govori da roditelji imaju jednu, ti treba da ima jednu sigurnost i nikad ja svoje dete ne bi upisao, a da nije akreditovan studijski program i da nemamo dozvolu za rad. Da, ja sam ovdje bio gost, pre što prođem na sljedeće pitanje, bio mi je rektor jednog univerziteta, neću da ga spominjem zato što nije platio reklamu, ali ovo što ću reći baš nije dobro. Kad sam mu postavio pitanje, pa baš volim vaš komentar, postavio sam mu pitanje, gospodine rektore, roditelji upisuju decu. Koliko ja imam informacije, nemate još dobijenu akreditaciju i tako dalje. Hoćete li vi uopšte dobiti akreditaciju i licenciju za rad? On me tako mrko pogledao, samo što me nije opsovao i kaže, šta vi mislite? Pa kod mene na univerzitetu ima 4 ministra i 11 pomoćnika. Onda sam rekao, hvala vam lepo, dobio sam ovaj odgovor, pa sam prešao na sljedeće pitanje. Ali ono što, hvala vam, ušli ste mi već u sljedeće pitanje, ali nije samo Slovenija. Mene je ovo sljedeće pitanje, kaže, saradnja sa svjetskim univerzitetima. Jer znam da fakultet u Subotici
ova ima mnogo, mnogo veću saradnju i sad kad bi nabrajali, malo pre ste tu već spomenuli usput neki desetak da ih je bilo, a ja sam siguran da ih ima i više. Pa da se malo podsjetimo s kim to ekonomski fakultet i Subotice sve sarađuje i na koji način. Evo vidite, imamo izuzetno otvorenu saradnju sa državnim universitetom u Omsku, Ruska federacija, Fedor Mihajlović Dostojevski, to je ekonomski fakultet. Pratio i Ueko kad su oni bili ovde. Tako je, imali smo dan pre toga našeg dana i svečanosti povodom 55 godina i zajedničku monografiju koju smo napravili na srpskom, ruskom i na engleskom. Tema je bila korporativno upravljanje, to je treća monografija koju sa njima radimo. Sad ulazimo u zajedničke udžbenike sa njima i na srpskom i na ruskom i na engleskom. Drugi veliki univerzitet je State Univerzitet u Portlandu. Nažalost, ove godine nisu mogli doći. To je čak u Americi, jel? U Americi, zapadni deo Amerike. Ja sam bio pre dve godine tamo. Mi smo imali saradnju do 2006. nakon promjena koje se desile u našem sistemu od 2001. do 2006. pa se zastalo i pre dve godine su potpisali sporazum na 5 godina. Svake godine naša dva asistenta idu po mjesec dana na obuku ili kako hoćete na usavršavanje na taj State Univerzitet u Portlandu. Treći veliki univerzitet je Wuhan iz Kine. I tamo se sad pripremuje dva studenta na mjesec dana, a njihova dva docenta su kod nas, evo sad bili su na proslavi i ostaju još 3 nedelje kod nas u Subotici, u Novom Sadu, gde imaju mentore, profesore koje su mi odredili, imaju literaturu na stranom jeziku, imamo 55.000 knjiga u našoj biblioteci, imaju šta da čitaju, kopiraju, nose, saradnja je izvanredna, imamo poziv od njih. Zatim veliku ili dobru saradnju imamo sa Bratislavom, to je Ekonomski univerzitet u Bratislavi. Prošle godine smo potpisali sporazum i u Trnavi, to je fakultet za socijalnu politiku i ekonomiju. Zašto? Jer mi želimo u nekom daljem razvoju da se malo bavimo i sa javnom upravom. Jer niko ne obučava ljude, kao i ovo što malo popričali o medijima i komunikaciju o medijima. Tu smo tanki. I mnogi stanki. Zatim imamo saradnju sa Ekonomskim univerzitetom u Pragu, to je izvanredan i oni su bili na ovoj našoj proslavi. Imamo saradnju sa Zapadnim univerzitetom u Šopronu. Ja čak mogu da kažem da je to nam bratski univerzitet. Verujte. Šopron, to je u Mađarskoj? U Mađarskoj, na granici prema Austriji. Njihov dekan je imao uvodno predavanje na konferenciji. Zatim imamo sa Ekonomskim univerzitetom u Pečuju. Imamo saradnju sa Sjevernim sveučilištem, tako ga zovu, Varaždinu, sporazum sa Rijekom, Ekonomskim fakultetom. Ne potpisao sporazum sa Zagrebom, ali su nam bili prisutni prodekani i profesor Cingula na našoj konferenciji. Potpisan sporazum sa Aperionom, to je jedan privatni univerzitet u Banja Luci, izvanredan. Oni baš imaju komunikacije i medije. Potpisali smo sporazum o doktorskim studijama, vraćamo se malo i na master. Sa njima, zatim sporazum sa državnim ekonomskim fakultetom u Banja Luci, sa fakultetom ekonomskim u Palama, istočno Sarajevo ili na Palama, kako hoćete. Zatim sa fakultetom za poslovnu ekonomiju iz Bijeljine, sa fakultetom iz ekonomskim iz Podgorice, sa fakultetom ekonomskim iz Prilepa, sa državnim albanskim fakultetom, univerzitetom, ekonomskim iz Tetova s kojim izvodimo nastavu u Bujanovcu i sa državnim ekonomskim fakultetom iz Skoplja. Možda sam nekog preskočio, ali... Čuo, zapamtio sam one svetske sile i Kinu i Rusiju i Ameriku i tako dalje. I skoro većina njih je bila, možda jedno 90% su bili i na ovoj našoj prostoru. Šta ono mene interesuje? I roditelje koji gledaju ovu emisiju, koji će sutra svoju decu poveriti vama. Šta je, koja je refleksija i kakva je refleksija? Ovi sporazumi, to da dekani odu tamo da se druže, gde je to direktna refleksija na studenta? Šta to znači to što je u Portlandu, to što je u Moskvi, šta to znači studentu? Evo vidite, mi smo prvo napravili ovako od prošle godine, a ovoj godini planiramo u drugoj nedelji oktobra da 5 studenata iz Omska sa svojim profesorom dođu u Subotici, 5 studenata iz Šoprana dođu u Subotici i 5 studenata iz Bratislava u Subotici. Prošle godine su nam bili Šopron i Omsk. I nećete verovati da smo jedva razdvojili decu, studente iz Rusije i Mađarske. Kako oni su jedva razdvojili? Pa razdvojili nakon 7 dana neće da idu kući. A to, da. Molim vas, i oni su sad između sebe napravili saradnju.
To sam čuo u aprilu, da su ponovo dva ili tri studenta iz Rusije bili u Šopronu i obrnuto, mi sad želimo da išlo. A je li to naša deca? Da, i onda imamo uzvratnu posetu. Mi smo u aprilu bili u Šopronu i normalno, kao pametni ljudi, u našoj ekipi su bila troje dece mađarske nacionalnosti, jedno srpske i jedno bunjevačke. I potpuno je to normalno, neka odu i neka vide. I jako da li utiče si na kvalitet ovaj, znanja njihovog da, u finalu? E, samo da kažem i ovo. Isto tako smo imali ovaj, i uzvratnu posetu u Omsku, jel? A pored te takve saradnje, mi smo sad dogovorili, znači, drugi dan po održavanju ove naše proslave, dekani Šoprona, dekan iz Celja i dekan iz Bratislave, dogovorili smo, ja tu su i Česi, da imamo takozvani Erasmus Plus, a to znači razmenu su studenata u jednom semestru. Znači, dogovaramo da naših, a nama je otprilike preko 150 studenata godišnje u razmeni po Evropi. Sad će u prioritetu imati prvo razmenu sa ovim univerzitetima. Pre nego što ode dete, nego se javi, jedan semestar bude tamo, mi ćemo da pregledamo nastavni plan i kazat ćemo, deco, ako položite tamo tri ili četiri predmeta, ta četiri predmeta ćemo mi priznati kao da ste kod nas položili, jer je približno ista materija. Pripremamo istu priču da i njihovu deco je dobijemo i sad već polako pripremamo profesore koji mogu na engleskom držati predavanje, da odvojimo i tu grupu, to je nešto što ćemo da radimo. A pošto mi imamo nastavu na mađarskom, potpuno je za jednu grupu dece koja to želi da sluša, potpuno je logično dođe još opravo da sluša i na mađarskom jeziku. Imate na mađarskom jeziku za kompletne studije? Imamo za komplet, ali nemamo za svi 36 predmeta, neki otprilike 15 predmeta, oko 40% nastave se izvodi na mađarskom, tamo da je god profesor Mađar i predaje na srpsko neki predmet. A deca žele da sluša na mađarskom, zašto ne bi slušala? Tačno. I to je, ta ista priča je, zahvaljujući nama, Meri Vorlik je istu priču ubedila Žarka Obradovića, bivšeg ministra, da mi to uradimo u Bujanovcu. I mi smo to dole uradili. A tamo dolaze profesori iz Makedonije, iz Tetova, Albanci, koji otprilike za jedno 40% nastave izvode na albanskom jeziku po našim knjigama. Znači, po našim knjigama. Naš nastavni plan i program. Sve mora biti po našim, samo oni znaju i srpski, znaju albanski, znaju makedonski. I da kažem, ostali deo nas se sluša na srpskom jeziku i verovali ne, deca dole, koji malo slabije znaju, ima jedna grupa, malo slabije znaju srpski, nisu oni krivi što ne znaju, neko je drugi kriv, što je nije na vreme usmeravao ili neko pogrešno usmeravao, uče srpski subotom i nedeljom. To nije mogla ni politika, niti je mogla spojiti. Mi dole imamo 302 studenta na 4 godine studija, oko 150 Albanaca, negde oko 145 Srba i 4 Roma. Bez da je neko, znači 4 Roma, izvanredna je. Sad ovaj zadnji Rom koji se upisao, momak Jovanović je, znači ili je srpski ili muslimanske nacionalnosti, najmanji problem, bio je među prvi 7 studenta na listi kad smo ga upisivali na budžetu. A ovo što pričate, to potvrđuje i bio je ministar Obradović u ovom studiju, jeste, hvalio se, da. Pa sam ga malo spustio, rekao sam, čekajte malo, ima tu i zasluga naših ljudi iz Subotice, gospodine Vunjak, kada je on rekao vam, onda ne, vi danas ne bi imali to. Da. Ali pošto je gospodin Vunjak video da to ima još mnogo šire interese, tako, naravno da je prihvatio. Hvala vam na ovoj informaciji, ali ono što sam primetio, pošto UEK televizija dosta i radio prate rad vaše ustanove koja je bitna za grad, region i mnogo šire, smo primetili da neverovatno koliko ste vi razvili saradnju sa privredom. Možemo malo o tome, zašto, zbog čega, kakav je odnos privrede prema vama, vaš prema privredi i koji su pre svega interesi te dece u tim ugovornim saradnjama. Da, pa vidite, iako je o meni bilo priča ranije, jer ono upropastio, ovo ni upropastio. Jedni kažu bio si dobar u prvoj, drugi kažu nisi ništa valjao, da to su bile političke priče. Ja moram da kažem. Nisam čuo, ali dobro. Da je moja ideja bila sljedeća, ono moje kad sam preuzeo fakultet, da ne može fakultet da živi samo da bude ex katedra, nego mora otići u privredu. U početku jedan broj mojih saradnika je to prihvatao, a drugi su se onako smeškali, neće od toga ništa biti. Ja sam krenuo kamen po kamen i zadnja firma sa kojom smo sad potpisali sporazum je Norma Group, koja je ovdje kod nas u Subotici,
oni su Bajmoku, iz Malom Bajmoku. Oni su dva mjeseca analizirali naš sporazum koji su poslali u Nemačkoj, došli, potpisali sporazum. Mi imamo 63 sporazuma potpisana o poslovnoj saradnji ili o partnerstvu. Ne tražimo pare, ne tražimo. Tražimo da naši studenti mogu da provedu dve nedelje na dobrovoljnoj praksi, ukoliko žele, u dotičnoj firmi, u periodu kad fakultet miruje, to je negde 15. jul pa do nekog 20. augusta. Prošle godine su imali 104 studenta na praksi. Ti studenti su opipali dokumenta, vidjeli hodogram kretanja dokumenata, naučili, vidjeli kako se planira, vidjeli fakturu. Jer neki profesori to pričaju, verovatno, ali ne prikazuju. Znaju teoretski, ali ste im pružili da ih praktično upoznaju. E, vidite, po završetku studija, pošto oni doneli potvrde, su bili tamo i izveštaje, u dodatku diplome koje zove Samplement, mi ćemo tu upisati da su uspešno obavili stručnu praksu i to je jedan od uslova, preporuka za prijem. A onda sam, ja barem sa mojom ekipom išao logikom, da bi valjalo u svakom gradu po dve, tri pečurke ili dve, tri kuće imati. I u Zrenjaninu, i u Vršcu, i u Kikindi, u Somboru, u Subotici daleko više, u Novom Sadu daleko više, u Sremskoj Mitrovici. Kako mislite kuće? Mislite na... Firme, znači kompanije. Zašto? Pa vidite, tu treba da obave praksu. Ne treba dete ili naš student treće godine iz Zrenjanina da dolazi u Subotici na praksu. Treba da obave tamo u Zrenjaninu. Znači, tamo gde je kod svojih roditelja u toj firmi da obavi. Drugo, te iste firme mi reklamiramo, te iste firme su naša baza, na primer, firme u Zrenjaninu ili firme u Mitrovici za nas navijaju, ne za privatne fakultete. Kažu, mi imamo potpisan sporazum sa ekonomskim i te upište ekonomski fakultet. To nama je jako značajno, pored toga da mi obilazimo škole, da prezentiramo naše programe. Isto smo to dole uradili. Imamo 12 firmi na jugu Srbije, jer dole imamo to odelenje. Imamo 5 srpski, tačno znam, i 7 albanski. I verujte, kad sam potpisao sa 3 velike firme, jedna u Preševu i 2 u Bujanovcu, albanske koji su nosioci razvoja u tom delu, onda su i drugi počeli da prilaze, i manje albanske firme, i srpske firme, i tako dalje. I prepoznali su da to ima smisla. Evo, vidite, ja tu akciju i dalje sprovodim i smatram da, pored toga smo kazali ovako, ukoliko njima treba da radimo projekte, mi smo spremni da odradimo stručne projekte kao naučna institucija i to ćemo raditi 50%, znači upola cene. Evo, drugo, dva puta godišnje pozivamo dođe naš fakultet. Jedno kad je dan fakulteta i pred naš prvi Božić. Zašto? Pa neko mora da je dočeka, da je da neke male, barem suvenire, da je pozove na ručak, na piće, da se osjećaju, da pripadaju ovom fakultetu koji je u Subotici, a drugi deo mu je u Novom Sadu, a onaj treći deo u Bujanovcu. Isto smo to dole uradili sa Srbima Albancima u sred Bujanovca, okupili su preko 25 firmi i sa njima imali, negde to je bilo oko 20. decembra, isto jedan mali razgovor i koktel, ali mislim da jedan takav pristup je dosta značajan, samo da kažem ovo, sad kad smo bili sa Česima, kad smo pričali, oni to imaju. Nisu znali da mi imaju, da mi imamo. Na našem fakultetu ima jedan ceo zid, da su sve zaštitni znakovi firmi. To možda se uvere i kad su vidjeli. Na drugom zidu sam stavio zaštite, stavili smo zaštite znakove univerziteta, njih 17. Svako je sebe prepoznao, prosto je bio radostan da svaki dan zaštitni znak njegove firme ili fakulteta ili univerziteta stoji pred očima studenata. Pre otprilike 2 godine Banini je napravio najbolju reklamu. Je li dao mogućnost da napravi reklamu? Donao je 2000 čokoladica, one bananice i podelio. I podelio papiriće i svoj reklamni materijal. I ja verujem da je povećao prodajnost onih malih bananica Banini. Zašto? Pa iz razloga toga što je dobio je mladu klijentelu. E, vidite, s druge strane, ja sad radim na tome da naši asistenti moraju da u praksu. Znači, oni mora da provedu 2 nedelje u praksi. Zavisi koje... Absolventi ili asistenti? Asistenti, zavisi koji iz koje oblasti. Asistenti. Zašto?
Zato što ako se bavi agrarom, pa on mora da zna tehnologiju i procesu u toj firmi. Ako se bavi industrijom, mora. Ako se bavi trgovinom, mora otići on trgovinsku kuću. A kako je bilo juče? Gde mislite na? Uopšte juče. A ranije? U programu. Da li je bilo ovoga? Vi sad terate, a prethodni vi niste kao? Ne, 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 nije, nije. Nekako bili smo ex katedra postavljeni. Možda sam ja taj imao veće osjećaj, ne želim, ja smatram da su moje kolege dobro radile i pre mene, ali ja sam radio u praksi 13 godina i vjerojatno sam imao taj osjećaj da treba napraviti taj jedan fluid između privrede i verujte, vojvođanska privreda je uvezana. Mi smo pored toga povezali se sa 10 najvećih ekonomske škola u Vojvodini i oni dolaze, oni su bili na danu fakulteta i oni dolaze... Srednje škole. Srednje ekonomske. Tamo idemo i promovišemo naše usluge. Imate vi katedru marketinga i oni trebaju da osmišljavaju. I da vam kažem, ti direktori kad smo ih prvi put pozvali, zamenici su kazali, nas niko 8 godina nije zvao. Ni na kiselu vodu. A mi zovemo, dođite, sete, da razgovaramo. Mi ne tražimo da, i nikad, barem ja nisam dozvolio da se napadaju drugi fakulteti. Ni private ostaje. Mi možda samo pričamo o našem programu. Tako, nudite svoje. Svoje, a neka drugi nude svoje. I neka se na tržištu opredele i roditelji, i deca, i tako dalje. Radimo flajere i ostalo, i prezentacije, nek se opredele i nek vide gde misle da je najbolje upisati svoje dete. Da, profesore, imaju srednjoškolci isto jednu akciju Dan otvorenih vrata, jer je sada borba za svakog učenika. Da ne govorimo o posljedicama bele kuke, pad nataliteta i tako dalje. Sve starije građanstvo. Imate li problema i kako se kod vas na fakultetu odražava? Jeste primetili je prilikom upisa da su smanjeni brojevi? Da li je to drastično? A ja ne verujem da je to zbog bežanja na neku drugu vrstu fakulteta, nego jednostavno neki drugi problemi su. Ja mislim da ste u pravu. Negde od godišta 1900, koji se rođe 1992. počela je da pada ta krivulja. Ona je sad negde pri kraju. Evo, to je znači jedno 5-6 godina se već, ajde da kažem, ove 4 godine imamo uslovom problema. Nekad smo mi imali 980 studenta, 1000 studenta upisani. Sad smo došli na između 650 i 700 studenta u Vojvodini. Mi smo još dobri. To niste Novi Sad i Subotcu. Novi Sad i Subotcu. I neki otprilike 100 studenta dole upisujemo. I mi sa tim nekim iznosom, brojem studenta od 750 do 800 studenta, možemo lepo da živimo i možemo lepo da radimo. Ali u problemu Niš, u problemu je Kragujevac. Niš je ispod 500 studenta, Kragujevac 400 i nešto. Beograd je, na primjer, sa 1500 pao na 1200 prošle godine. Znači, iako je to veliki centar... Mi se ipak dobro nosimo. Mi se dobro nosimo i ja očekujem da ćemo mi taj trend zadržati i zato radimo... I krenuti gore krivuljom. Tako je, tako je. I zato radimo ovu spregu. Ovu spregu radimo i sa privredom, sa školama, da kaže ko škola da ne ispadne samo da njih pozivamo da vam dadu decu da se upišu. Mi svake godine jedan broj udžbenika jednostavno otpišemo za koje mislimo, ako izlazi novo izdanje, a ostalo je 350 udžbenika, pa to ćemo podeliti srednjim ekonomskim školama i krećemo akciju i svaki put jedan broj udžbenika... To imaju besplatno didaktičko sredstvo. Tako je i da oni formiraju svoju biblioteku. I to je potpuno logično, to radimo i s jednim delom gimnazije, ali pretežno sa ekonomskim školama. Dobro razmišljate. I marketinške, a i normalni roditelj, kad je dao dete u srednju ekonomsku, ima ambiciju da bar završi fakultet. A gimnazijalci se sad, to je već nešto drugačije, šire znanje, pa mogu da se usmere i na druge stvari. Ali ekonomska škola prvenstveno prema takvim fakultetima. Profesore, planovi za budućnost, ali sa posebnim osvrtom na Bujanovac, Novi Sad i naravno Suboticu. Tako je. Pa vidite, na akademiji, ja sam i ovdje u ovoj monografiji izneo neke otprilike 20 tačaka u kom pravcu ići dalje. U kom pravcu ići dalje, ali cela logika je ovako da ćemo zadržati rad dva odelenja. Znači, centrala je i dalje u Subotici i mi smatramo da ne bi bilo dobro podeliti Vojvodinu i napraviti dva ekonomska fakulteta, jer
nijedan ne mogu dobro da živi. Gledajući koliki je broj studenta i tako dalje, ićemo u pravcu, znači, razvoja oba dva odelenja. Evo, mi sad dograđujemo i tamo biblioteku, to nemamo na zgradi odelenja Novom Sadu, a u Bujanovcu nam se gradi nova zgrada, polovinom oktobra će biti otvaranje zgrade od 2600 metara kvadratnih. Čije na vlasništvo? Vlasništvo će biti države. Evropska unija je dala neki milion evra. Države, a zašto nije vlasništvo Univerziteta na Sadu, fakulteta u Subotici? Da vam kažem, sve zgrade su vlasništvo države. Oni su doneli zakon da su uzeli da bude vlasništvo države, a nama su dali da upravljamo i da ih koristimo bez ograničenja godina. Svi fakulteti su, u stvari su to naše zgrade, kod nas se vode. Možete li da date pod hipoteku zgradu da bi digli kredit? Ako to ne možete, onda nije vaša zgrada. Možemo, ali oni traže, da vam kažem, ali oni se vode kod nas. Mi možemo da je stavimo. Međutim, ako bi se izdali vama prostor, onda bi morali prihod da uplatimo u budžet. Možemo se jedino osloboditi ukoliko dobijemo saglasnost da je to za ulaganje, za razvoj, za održavanje zgrade i tako dalje. Znači, moramo tražiti saglasnost ukoliko želimo da izdamo zgradu nekom drugom, da je koristi u neke druge sobe. Malo sam sad skrenuo, ali idemo na razvoj Bujanovac, Novi Sad. Tako je, vidite, tamo idu 4 godine, očekujemo negde oko 10. oktobra da će biti gotova zgrada. Firma Tončev je dobila preko EU Progresa na tenderu da je gradi, ja jednomešno idem i obilazim. Oni su, da vam kažem, već u zidanju skoro 80% završili grade, za 30 nedelja treba završiti kompletnu zgradu. Naš je nameštaj unutra. Ja sam potpisao sporazume fakulteta sa opštinom, sa državom, da tamo ostanemo 20 godina. Znači, 20 godina mi tamo treba da radimo i kada odem u penziju i ovi mlađi treba da rade. Polako radimo, da formiramo i tamo kadar, znači, nastavni, asistenata, ali postepeno, tako da dolaze naše doktorske. Čini mi da će onaj Jovanović, što ste ga spominjali, možda sutra biti jedan od profesora na tom fakultetu. Mi smo već upisali prošle godine prvoga Albanca, Vedata Zulfija, momka koji je završio master u Švedskoj, koji iz Preševa izvodi kod mene vežbe na poslovnim finansijama na albanskom. Dečko priča i srpski albanski, on upisan doktorske studije u Subotici. Sad pripremamo i drugog Albanca, još dva Srbina iz Vranja ili ste okoline. Zašto? Jer želimo da napravimo naš kadar koji će zajedno, znači, biti okosnica zajedno sa našim profesorima i u budućnosti dole da radi. Ne nikako da nam neko nametne kadar. I tu nas podržava izuzetno Devenport, gospođa Astrid Tors, ili imamo taj odbor stakeholdera koji prate taj rad, to nas i podržavaju, jer se traži kvalitet, tako dalje. I evo, ja ću vas pozvati, kad bude to aktuelno, i vas lično, da dođete, da budete naš gost 2 dana dole u Bujanovcu, kad budemo otvarali, jer to će biti veliki događaj. U zadnje 30 godina ni jednu investiciju takvu nismo imali u Bujanovcu, kao što je sad ova zgrada i ovaj centar koji se otvara dole. A na zgradi će da piše Ekonomski fakultet iz Subotice, odelenje u Bujanovcu. Znači, Subotica je stigla i do Bujanovca. I na albanskom, naravno. I na srpskom i na albanskom. I na albanskom. Hoću da kažem da smo se izborili da to bude naše odelenje, a ne da bude neki fakultet koji sutra možda se ne znam kako odvoji i tako dalje. Šta dalje? Još samo jedno potpitanje. Da, kažete. Obrazovanje. Jeste. Srbi, Romi, Albanci. Jeste. Spaja ili ima opasnost od razlajanja? Ne, spaja. Spaja, vidite da vam kažem, zajedno u učionici sede oni, moja je to bila ideja da imaju 4 predmeta na prvoj godini od 9 predmeta na albanskom, na drugoj godini 4, isto od 9, na trećoj 2 i na četvrtoj 1. I kako se udaljavamo, tako je to prisutno i ovde kad je u pitanju nastava na mađarskom, kako se udaljavamo, tako oni se više implementiraju. Jako je važno u početku im pomoći. Imamo sa slučajeve, kad pišu neki test na albanskom, on pređe na srpski jezik ili ona, Albanka, i piše na srpskom jeziku. Jer možda se lakše izražava, jednostavno. Tako da,
pošto zajedno sede, zajedno se druže. Vidite, tu je bilo slučajeva, te dron, ne dron, rama, ne znam šta dole. Sve ste shvatili šta sam teo da pitam. Molim vas, nijedan eksces nije se desio našem odelenju. Odelenje je u tako uredno stanju kao da je u Subotici. Nema otisaka nogu po hodnicima, kao što to dešava kod drugih. Kako idemo dalje, deca shvataju da postoje intelektualci. I jedni i drugi. Praktikujemo svake godine da budu jedan vikend ovde. Bili su 4. i 5. aprila. I to smo zabeležili. I Albanci i Albanke. I 30 njih, Albanaca i Albanki, 30 Srba, iz Novog Sada sutradan istrali da idu. Jedva smo i 8 uveč oterali. Moraju kuću, čekaju roditelji. Nakon par dana kad sam obišao i tamo, onda su mi kazali da, eto, oni su jako zadovoljni, su prvi put bili u Evropi. Odnosno, tako oni kažu, prvi put su prešli Savu i Dunav. I ovo je za njih Evropa. I mi stvarno jesmo Evropa. Ne da smo mi blizu Evropi, nego već imamo evropske standarde i u našem fakultetu i u našem gradu. I ja se, eto, s tim ponosim. Vi dobro znate, pošto smo tu negde generacijski i ista generacija, ja sam što sam napravio u svom životu, sve sam napravio u Subotici. Ja na svakoj svojoj knjizi imam knjigu na kojoj piše Subotica, ne piše Novi Sad. Ali koliko znam, imate ih dosta. Dosta, tako je. Trenutno i 7 knjiga uče studenti na 5 godina mojih, ali hoću da kažem, ja se ponosim s tim da Subotica, ona jedino smo mi mogli taj projekat izvesti iz mnogo razloga, jer dole i taj projekat je pozitivan. Drugo što mislim da treba da odradimo, to je distance learning, učenje na daljinu. A ovo da se vratimo, ovo je malo interesantno, Bujanovac i tako dalje. Znači, sistemom nastave, organizacijom nastave, oni mogu tamo jedno se popreko pogledaju zbog neke devojke. I ništa drugo. Čak se i druži bez sebe. A obrazovanje ipak leči te bolesti. Zamislite sad, momci ili ti momci, Albanci, tako barem pričaju, dok nije bilo odelenja, nisu išli u Vranje, a to je 16 km od Bujanovca. Sad idu zajedno i Srbi i Albanci u Vranje u kafići i obrnuto i tako dalje. Znači, moj i naš pristup je tamo bio politiku staviti u stranu, baviti se strukom, obrazovanjem i samo obrazovanjem i svaki oblik političkog delovanja isključiti. I mislim da smo, zato imamo evo i podršku, da kažem, i Evropske unije, gospodina Devenporta. Što je čovjek obrazovaniji, pametniji razmišljen. Jeste. I ja sam jako zadovoljan da smo uspjeli. Ima još jedna stvar na tom odboru stakeholdera. Niko više ne spominje druge fakultete u Srbiji. Naš fakultet je zabeležen u Briselu. Mi dobijamo dopise i pohvalnice iz Brisela, od gospođe Astrid Tors iz Haga, od gospodina Knuta Volenbeka. Naš fakultet i naš univerzitet, ali prvenstveno naš fakultet. A donedavno je Subotica bila minorna. Odnosno, ekonomija u Subotici uslovno minorna i sam grad sad je, eto, ovim našim tamo aktivnostima uspjeli smo da se ubacimo i Evropu, posebno sad kad smo uhvatili ovu jugoistočnu Evropu i da smo nju pozvali i da smo, eto, to odradili na 55 godina, što mislim da je dobro. Pre 45 godina, kad sam ja bio mlad, tako ne baš kao vi sada, ali sam bio mlad, živeo sam dole u zapadnoj Srbiji, u Šapcu i tako dalje. Već onda su se maturanti po srednjim školama ubeđivali jednog drugog, uzimali znanje od onih koji su bili u Subotici i neki su jedva čekali da ovaj autoritet i ovih 55 godina, što kažu, ovaj fakultet maturanti, od samog početka formirao jedan rejting i postao jedan od najjačih ekonomskih fakulteta u tadašnjoj Jugoslaviji. Tako je, pa i sad mi mislimo, i ne sada mislimo, nego... I sad bi da budete u Jugoslaviji najjači. Pa ja... Hoću reći u Srbiji i u regionu. Nas, otprilike, sad nazivaju, možda je neskromno što kazati, ali liderom ekonomije u regionu, da vam kažem. I sami natpisi, naši članci, u ovim zemljama, Češka, Slovačka, Mađarska, pa evo, ova saradnja Rusija, Portland, tako dalje, i bivše članice, naše bivše zemlje, znate, imati jedan Maribor, imati jedan Zagreb, imati jednu Rijeku, imati Banja Luku, imati Sarajevo.
Imamo Podgoricu. Podgoricu, imamo Travnik, mi u Travniku imamo Jusuf Franić, neki internacionalni, dobar, privatni univerzitet, sa njima smo u saradnji, znate. I divno je kad se svi okupimo i jedino to mi možda okupimo na Paliću. Još da je malo čistija voda i tako dalje. Rešimo taj problem, obećali smo. Ali ćemo i to rešiti, ali evo nama se nude sad i Makedonci, žele ozbiljnu saradnju, jel? Slovenci su već ušli u tu igru. Ja mislim da preko ovoga takozvano distance learning, što sam počeo da objašnjava, to je uče na daljinu. Znači, video i tako dalje. Tako je, pošto mi imamo tu videokonferenciju, mi sad polako pripremamo, Slovenaca preuzimamo deo projekta, a deo projekta smo već iz Portlanda dobili. Kako oni to rade? Naša ideja je da trebamo da se pripremimo, da napravimo jedan takav jedan studijski program i da ga ponudimo prvo tamo gde govore našim jezikom. A to znači... Pittsburgh, Chicago, New York. Bravo, a ne samo to, pre toga Italija, Austrija, Nemačka. Gde će treći srpski grad? Molim vas, da li govorili na srpskom, da li govorili na hrvatskom, da li govorili na bošnjačkom, mi se razumemo, crnogorskom. Znači, mi se razumemo. Malo crnogorski teže. A dobro, malo teže, ali svugde, znači, gde se možemo razumeti, možda imamo potencijalne studente. I ti potencijali, to je ona budućnost koju krećemo, jel, posebno studentske radionice, da studente polako uvlačimo u taj deo, jel, privredni, istraživanja i tako dalje. Pre jedno desetak dana smo institut konstituisali u onoj drugoj zgradi, znači da je nekad bio institut za informatiku, sad smo... Ona velika zgrada. Tako je, tu smo konstituisali, da kažem, ili kako ćete organizovali Centar za ekonomske istraživanja. Prvi Centar za ekonomske istraživanja u Vojvodini. Zašto? Pa zato što ne treba dolazi Ekonomski institut Beograda da pravi za pokrajinsku vladu projekte ako mi to možda uradimo. Mi koji živimo u Subotici, Novom Sadu. Jeste vi čuli za centralizaciju? To ne važi u ovom poslu, ja? Ne. Eto mi je drago da čujem. Tako da kažem, ali da bi to mogli kako valja organizovati, pored fakulteta, prijavile se firme iz Sombora, Mlekoprodok iz Zrenjina, Zadružni savez Vojvodine, Žito Senta, Agromix iz Doboja i Modriče, oni su osnivači tog ekonomskog centra ili Centra za ekonomsko istraživanje. Znači, privreda s kojom imamo saradnju su osnivači uplatili uloge i prvo ćemo za njih početi da radimo određene konsulting projekte, a onda ćemo raditi jedne uzbiljnije projekte po meni, jel, za, ne samo za opštine, krenut ćemo od javnih uprava i tako dalje. Ja mislim da je tu perspektiva daljega rada profesora. Hoće li prihvatiti, na primjer, ovu lokalnu samoupravu u Somboru, u Apatinu, u Suboci, tu pamet, pa dobro, zato što se počeli prave pametni, pa sve sami znaju. Da vam kažem, ja mislim da za jednu lokalnu samoupravu neki milion dinara, neka veliki novac koji mogu da odvoje godišnje firmama, a dobijaju određene analize istraživanja vezana za svoj razvoj privrede, za strategiju, za pravce i tako dalje, što možemo mi... A da li smatrate da im to treba? Treba. Pa zašto onda to neće? Pa slušajte, verovatno treba neko prvi da krene i ja verujem da će se stvoriti sa takvi uslovi da će morati izaći malo razmišljati o privredi, a ne samo o tome da li ćemo smanjiti broj u javnom sektoru, nećemo smanjiti, da li će doći strani investitor. Znate kada će on doći? On će doći onoga momenta kad mu stvorite uslove da dođe. Gospodine Vunjak, moram ja vas malo da informišem, pošto radim na medijima. Znate da je Srbija jedina država koja može još da povlači sredstva za IPA fondove iz 2007. jer nismo imali dovoljno projekata, kvalitetno da bi ta sredstva povukli, pa nam dozvoljavaju. Tu je mjesto gdje možete pomoći. Tu je, tako je. Ako vam se obrate. Tako je, tako je. A šta ako vam se ne obrate? Pa mi ćemo ići jednom varijantom da ćemo krenuti da je obiđemo. Da je obiđemo. Pojavljaju se neki takozvani projekti Horizon 2020. To su oni bivši tempusi. Znači, u tim projektima razvojni do 2020. su ušla Evropska unija, ima svoje fondove. U razgovoru sa Česima, Slovacijama, Mađarima, oni kažu, mi ne možemo prijaviti, ali vi možete. Vas moramo obučiti, jer se vi pripremate za Evropsku uniju. Ja kažem, ok. Tačno. Ali, tako ćemo i deliti novac koji dobijamo. Znači,
Ako sam... Vi ekonomisti samo na novac mislite. Pa ne, znate šta, ako ali smo... Ali od toga se živi. Ako smo mi četvrti partner, pa četvrtina nama. Ako vama treba da dovedemo Albance, mi ćemo dovesti Makedonce, Bosance, dovešćemo. Jer njih treba obučavati, mi ćemo njih obučavati. Prema tome, cela ova priča, ako ste razumjeli, ova dva, tri dana kad su ovdje bili naši gosti... Simpozijom taj... I simpoziji i naš, bila je priča da vidimo kako da se uvežemo... Jedno pitanje... Da ne konkurišemo jedni drugima, a da se iz fonda evropsko povuku pare gdje možemo svi koristiti. Gospodine Vunjek, samo jedno pitanje. Mi smo najavili vaše gostovanje danas u informativnom programu i stiglo je par poziva. Dobro. I interesantno, tri osobe, jedno pitanje, da vas obavezno pitam. Da. Pravi su Subotčani lokal patriote, završili su ekonomske fakultete i osjećaju nekako do zadnjih godina, cijelo vreme, pa i 15, tinja neka varnica, neko bi hteo da ugasi fakultet u Subotci, da on bude u Novom Sadu. Koliko je to istina, koliko imate snage da to sprečite ili da li se već sprečilo toga nečih želja da se ekonomski fakultet u Subotici ugasi i da on bude samo Novom Sadu? Pa, da kažem iskreno, u prethodnim garniturama koje su vode fakultet bilo je tih ideja. To je bila neka želja političara, pa se odajavila želja i političara na severu Bačke. Mi smo tu stvar zacementirali. Kolege koje žive i stanuju u Novom Sadu, ubedio sam i sa mojom ekipom, da nigde bolje i manje neće raditi, a više zaraditi kad smo zajedno. Priča, otac, 7 sinova i 7 prutova. 7 snopić ne možete slomiti, jednog po jednog možda slomite. Analizom, kad bi napravili u Subotici neki svoj fakultet i univerzit, tako da je to bilo 150 studenta, ne više. I Srba, i Mađara, i svi mogući nacije, tako dalje. A kad bi ga zatvorili, šta bi sve izgubili? Mnogo bi izgubili. E, vidite, i mi smo dogovorili da imamo u stvari, uslovno govorim, 2 fakulteta u jednom. Centrala mora biti u Subotici, razvojno, po svim pitanjima mora da bude, ne samo što ona tu istorijski tako postavljena. Kolege koje žive u Novom Sadu su to prihvatile. Naša dalje ideja je, možda nije lepo reći, ali možda u jednom momentu, ako, pošto mi želimo da razvijemo strukovne studije, ako uspemo i taj deo da razvijemo, ako uspemo u jednom momentu da ovladamo sa ekonomskom misli u Vojvodine, mi smo spremni da i to uradimo. Znači da državna ekonomska misao bude u našem miljeu, s obzirom da ima problema na visokoj komercijalnoj školi, ili toj visokoj školi, ja njima želim dobro, ali slušajući sekretara Pavlova, ne u Novom Sadu, u Novom Sadu, to je visoka komercijalna, slušajući ga, ili poslovna, kako je sad zovu, čak se ponose i prive i tako dalje, u pripremi je uveđenje privrednih mera. Ja sam kazao, pošto mene pitali i sekretar Pavlov, jel, ako bude trebalo, da li ste vi spremni da se priključe, kako ne? Inače, samo znači, da kažemo gledalcima, kad ste spominjali sekretara Pavlov, on je pokrajinski sekretar za nauku i tako. I tehnološki razvoj. Da ne mislite sekretar na višoj školi? Ne. Dobro, to smo pojasnili. Za nauku bio je kod nas na otvaranju ovoga parkinga što smo radili za studente. Gospodine Vunjek, vidim da puno znate i treba da znate, vi ste i doktor i profesor i tako dalje. Oko fakulteta, ono što sam ja znao i što sam smatrao da treba da spitam, pitao sam vas. Ali sigurno puno toga nisam stigao da vas pitam i puno toga želite da kažete ono što bi građani Subotice, što kaže i roditelji vaših budućih akademskih građana koje ste vi obučavati, treba da znaju. Pa možda i par rečenica o simpozijumu koji ovih dana, mislim da se danas završio, tako? Jeste. Ovih dana održano u Subotici, ciljevi, zadaci, malo ste nešto počeli, ali sad je mikrofon vaš, pa do kraja emisije ono što smatrate da trebate kroz ličnu kartu ekonomskog fakulteta da kažete. Hvala vam. Pa evo, vidite oko simpozijuma. Mi smo ovdje napravili abstrakt ili zbornik abstrakta. Može jedan zoom na ovu knjigu. Znači, ovo je nama 20. jubilarni simpoz. Znači, pre mene su profesori Balaban Vasiljev, profesor Han, profesor Bandin, pokojni tako dalje, su dali svoj doprinos, profesor Kalini svoj doprinos. Evo, ja sa ovom ekipom organizujem već 5. godinu simpoziju. Na našem simpoziju sad je bilo negde oko 120 referata. Bilo je otprilike učesnika iz 10 zemalja, znači
po meni negde oko 20-ak ekonomskih fakulteta i šireg okruženja. Imamo radove na engleskom, imamo radove na srpskom jeziku. Tematika se odnosila na konzistentnost ekonomskog sistema u uslovima globalizacije, drugim rečima, kako tu novu ekonomiju napraviti, po znacima navoda, novu u uslovima kada je prisutna globalizacija i kriza. Kako naći izlaz? Na otvaranju sam ja nekoliko, da kažem, i pitanja postavio, da li je štampanje hartije od vrednosti koje su radile sve američke države ili ovo što rade Evropska unija, pa godišnje štampa, mesečno štampa 60 milijardi evra i ubacuje na tržište. Naredne dve godine će to da radi. Ili ovo što je uradila isto sa hartije od vrednosti Rusija. Da li je to samo odlaganje krize? I oni kažu, mi smo rešili krizu, nismo rešili krizu, kriza je još uvijek prisutna. Sve dotle do privreda ne počne da radi kako valja. Sa monetarnim merama i drugim merama mi možemo ublažiti krizu. Ali dok god nemamo veće zapošljavanje, dok nemamo industrijsku ili poljoprivrednu proizvodnju i dok neko ne kupi taj proizvod i ne potroši taj proizvod i ne plati taj proizvod, mi ne možemo govoriti da je neki novčani tok normalan, krenuo u normalnom smislu. Evo, mi smo oko toga raspravljamo, meni je drago da tu ima iskustava i od Čeha i od ekonomista iz Mađarske, iz Rusije, znači Makedonaca, iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske. Znači, i svako je iz svog ugla posmatrao kako se to kod njih rešava i jedan kvalitetan zbornik. Mi smo, imamo i COCD snimljen koji može se koristi. A što se tiče fakulteta i dece, ja bi ovako kazao roditeljima da mogu mirno da spavaju, da su mi uveli red na fakultetu. Ja sam prvi uveo da svi profesori imaju kartice identifikacione. Znači, kad se dođe na fakultet, mora da se provuče kartica da je profesor na fakultetu. Asistent kad ode u Novi Sad, a mi sedimo u Subotici, mora da provuče karticu pre ulaska na vežbe. Na računaru se kod nas u Subotici otkuca je li bio ili nije bio. Kad su konsultacije, mora da se provuče kartica, da se evidentira. Zašto je to bitno? Pa bitno je iz razloga ne samo da znamo da je bio, nego da uvek imamo nekoga ko će da dočeka studenta. Student ima pravo na konsultaciju. Ali već to će još da pitaju. Imaju pravo da pitaju. I kazao sam, pored toga da i dva puta nedeljno im davate dva, ne znam, sata odvojena za konsultacije, asistent to može da raditi svaki dan. Jer to je naš proizvod i naš kupac, ajde kaže naš kupac našeg proizvoda, to je obrazovanje. Ovako treba, ovo je, tako on je kupac vašeg proizvoda. Tako je, i mi želimo... A sutra je nosilac tog proizvoda. I nosilac, bravo, i mi želimo, evo to razvojno da radimo. Kad sam ja to uveo pre dve ili nešto, 83. godina, onda se malo neki bunili, kad sam shvatila to normalno. Pa ja idem prvi pa se evidentiram. Pa prosto mi je neprijatno da ode digne platu, a da nisam evidentiran. Ima oni koji se baš ne evidentiraju redovno. Ja to jednom mesečno i pozivam, sedam u četiri oka i ubeđujemo se. Dobro, namjerno se ubeđujemo. Jesi s kadrovima zadovoljni? Da, ja mislim da jesam. Ekonomski fakultet, da sad ne nabrajam politike, da ne nabrajam, nažalost, neke ljudi koji nisu među nama, ali su neki ušli u antologiju što se tiče ekonomskih nauka, prvi završni račun, prvi oda, ne nabrajam, šta je poteklo iz ovoga grada, hoću reći, i sa vašeg fakulteta. Dolaze studenti iz okolnih naselja. Ona nadgradnja, što ćete im dati i preneti znanje u zgradi fakulteta, gde će on jadan da jede, gde će da stanuje, da li ste taj sa tim drugim delom koji zadovoljni? Evo da vam kažem, ovde kad je u pitanju Subotica, ja uvek kažem da je prednost Subotica direktno odnosno na Novi Sad. Koliko god je Novi Sad lepši grad, veći grad, studenti mogu otići u više kafića i tako da mogu se druže u Subotici, mogu više da uče. Studentski dom, i to veliki studentski dom, je iza fakulteta ili pored fakulteta. Studentska menza je pored fakulteta. Ima i ovde kafića. U onoj drugoj zgradi smo napravili sportsko-rekreativni centar gde imaju, gde mogu igrati stoni tenis. Kod Dudove šume, jel? Ne, ovde pored nas u drugoj zgradi. Aha, dobro, da. Imamo tamo takozvani SRC, to je sportsko-rekreativni, gde imaju i tegove, i sprave. Naš studenti to besplatno koristuju. Nemaju i Novom Sadu. Jednostavno, ovde, a ono što je najvažnije, jedno veliko je gostoprimstvo,
Možda, pošto nama dolazi jedno 30-ak studenta... Medicinska roditelj stanih rana najbitnije. Da, da, ali te sve uslove imamo. Dolaze nama deca iz Srbije, na primjer Šapca nam dolaze iz, ajde da kaj iz Mačve tog dela, iz Loznice, pa imamo Novopazaraca koji nam dolaze, pa imamo Užičana, pa imamo iz Republike Srpske, iz Federacije, imamo, znači, neko ima nekoga rođaka ovde, u okolini Subotice ili u Subotici dođe, ima iste uslove da možda bude na budžetu. I evo, s te strane imaju uslove da mogu sad da studiraju i da uče. Biblioteka im je tu isto blizu na fakultetu gde mogu da koriste te knjige i tako dalje. Znači, vodimo računa, a ono što je najvažnije, ako mi pravimo ovakve simpozijume, ako smo prepoznatljivi, ja bih rekao, u jugoistočnoj Evropi, i ako se trudimo da i dalje budem prepoznati, na taj način mi dižemo kvalitet našoj diplomi. Jer ne znamo gde će to dete sutra završiti, gde će raditi. Možda će ovde početi, a završiti u Norveškoj. Ili završiti, ne znam, u Nemačkoj i tako dalje. Ili će ostati ovde i razvijati ovo naše područje, ovu našu regiju, ja mislim na Vojvodinu, a onda i šire. Nadam se da ćemo biti u šansi da im damo šansu. Ali mi pokušavamo, imamo dosta aktuelne nastavne programe, to sad videlo kad smo razgovarali sa kolegama, Česima, Slovacima, Mađarima i tako dalje, s tim delom, Slovencima, videlo se da skoro nema neke velike razlike u nastavnim programima. Jesmo mi pri donošenju programa koristili njihove programe i njihova tri programa su morala biti neka osnova da bi se naš akreditovao. Gospodine profesore Nenade Vunjak, vreme ovih sat vremena prolete, kao da smo sad u kafiću, pijemo kaficu, ćaskamo i tako dalje, ali ipak ću vam dozvoliti za sam kraj. Poruka budućim studentima, njihovim roditeljima, građanima Subotice. Pa, poruka, ja bih se prvo zahvalio vama da imate ovakve emisije i da ste odvojili vreme i naši prostor da mi možda izađemo u medije i da možemo da prenesemo svoje naše informacije. Poruka je studentima da trebaju učiti, samo učiti. Dan ima 24 sata. Ja obično kažem, učite 2-3 sata dnevno. Nekoliko sati provete na fakultetu, provete nekoliko sati u kafiću i tako dalje, ili kod momaka, devojaka, ili na paliću i tako dalje, fakultet možete završiti. Nemojte samo zaboraviti da dolazite na fakultet. Ako zaboravite da dolazite, a živite u studentskom domu negdje, onda verovatno ga ne možemo završiti, ne može završiti fakultet. Korektan je odnos, bit će profesora i asistenata, a što se tiče naših građana, ja mislim da se ponosimo sa Ekonomskim fakultetom. Da zajedno proslavimo bar 100-godišnjicu. Tako je i naš, ono što nas krasi, to je, vi ste kazali da se jedan staromodan, nekad su mi to zvali bratstvo, jedinstvo, sad prijateljstvo ili kako hoćete, ali na ovom fakultetu nismo se nikad prebrojavali, ali barem 10 naroda i narodnosti radi i niko ne postavlja pitanje koje narodnosti, koje vere slavimo, sve verske praznike i pravoslavne i katoličke i zajedno učimo i sad slavimo i islamske, pošto imamo i dole otvoreno odeljenje u Bujanovcu i verujte da to samo može ljude da spoji i možda pravilno usmeri mladu generaciju koja dolazi, jel da je vodi jednim pravim putem, a po meni je to taj što reče da veliki čovjek, knjiga leči sve, što kaže učiti samo učiti, ponekad i malo odmarati naravno. A za sam kraj, profesore, hvala vam što ste bili gosti u Eko televizije i nadam se da će biti prostora da, što kažu, i pred sam upis i u toku godine se malo češće družimo sa vama, sa vašim saradnicima i tako dalje. Hvala i vama da ste nas pozvali u emisiju. A vama, dragi gledalci, uvek želim sve najbolje. Ostanite dalje na vašem Eko kanalu. Laka vam noć i prijatno.